Na subotnjoj zelenoj pijaci šarenilo jesenjih plodova. Kupci koji užurbano obavljaju poslednje pripreme pred obeležavanje svetog velikomučenika Georgija 16. novembra i prodavci koji u ponudi imaju i povrće i voće. Na jednoj od tezgi svake subote možete pronaći organsko voće bogato vitaminom C, kao i druge domaće proizvode. Reč je o plodovima gazdinstva Radmile i Radiša Andrejića iz Bobova, povratnika iz Švajcarske, koji se već nekoliko godina uspešno bave uzgojem raznih voćnih kultura. Jesenje plodove imamo recimo orah, kesten, pitomi kesten, jestiv, imamo sušeno voće što je aktualno sad u ovom narednom periodu, dunje, one su na izmaku, onda imamo domaće sokove, matične sokove, tako, grožđe još uvek malo u opticaju, japanska jabuka, ona je sad najaktuelnija i tako da je to. Mada uvek ima svašta nešto što se dodaje pa bude u ponudi. Ovo kod vas je sve organsko, pa evo vidimo zašto je zdrav ovaj kaki, zašto ga uopšte gajite? Pa zbog njegovog ukusa. On se kod nas u našim uslovima ne tretira, mada traži navodnjavanje i vodu, ali eto, mnogi ga vole, može i da se suši, što je jako ukusno i lepo za jelo, sad preko zime i tako, pun vitamina, tako da je to. Imali smo prilike da probamo, vi imate ovde i sušenje u ponudi, je li tako? Da, ima smokava, ima šljiva nešto, ima kajsija suvih, taj sušeni kak ili ta japanska jabuka, tako da imamo i kitnike za dunje, što je isto jako aktuelan i tako. Koliko je sve to zahtevno da se napravi sam taj kitnik, jesi uopšte sušenje? Veoma zahtevan, ali je zato ukusan i može dugo da se očuva, ali je veoma zahtevan. Pored plodova kaki, jabuke i grožđa, zbog predstojećih slava posebno je tražen i orah, kojeg je sve manje na tržištu. Andrići gaje iz stare sorte, poznate po izuzetnom ukusu i kvalitetu. Mi imamo neku prednost što smo na brdu, tako da sad ako budu mrazevi u tim kotlinama, to se taloži taj hladan vazduh i tu, mada smo mi ove godine imali pozne mrazeve, pa je to još više uticalo, ali je nešto i opstalo. Nama je recimo sad početak vegetacije, izmrzlo sve orah, ali on krenuo ponovo posle, tako da smo nešto mogli da izvučemo. Jer se kupuje, ili traže ljudi za slavu sad? Jeste. Znači, mi ne možemo da spremimo koliko je to potražnja za tim. Ono što je neobično, to je ova zinzula, pa šta je to i kako se to koristi? Eto i to je jedna vrsta, da kažem, voća, puna vitamina, kažu da ima 4 puta više vitamina C nego limun, tako da je i to. I ona se ne tretira, tako da je jako lepa za jelo i može i ona da se očuva neko vreme. To su i mušmule, vidim. Uvek, najaktuelnije u ovoj dobi. Kupuju ljudi, jel dolaze ovde svi? Jeste, ima potražnje. Dobra roba uvek nađe kupca, to je uvek tako bilo. Imamo i neke sadnice ste ponudili, šta ste ovo doneli? Da, ovde imam jabuku jednu zimsku, to je šumatovka, ona je kalemljena na nekoj srednjoj podlozi, ono je tamo kruška kaluđerka kalemljena na divljoj krušci i tako. Ima po nešto u ponudi. Da li imate već sad neke kupce koji se zakazuju za narednu godinu? Uvek. Badem, on je prodat sve još od prošle godine rezervacije, orah se sad jako dobro prodaje, ali je dobar i kvalitet, znači za dobar kvalitet nema nikad problema. Priča o plodovima sa gazdinstva porodice Andrić samo je uvod u opširniju reportažu koju smo zakazali na njihovom imanju, mesto koje je pravi primer ljubavi prema poljoprivredi i dokaz da kvalitetna roba uvek pronađe put do kupca.